meni kod Glorije, prošla je jesen, prošla je zima, ušli smo u proljeće, znači bez simptoma prehlade, znači bez gripe i bez neke temperature. A ljudi smo u ozbiljnim godinama. Bio sam na nekom seminaru 7 dana u Subotici i dijelio sam sprat od kuće s jednim momkom, 23 godine, zdrav momak, ne puši, ne pije, hrani se kvalitetno. I on se vratio za Podgoricu, ja u Apatin, i kaže, pita me kako si putovao i sve to, kaže, evo prošlo je 20 dana, ja iz kreveta ne mogu da ustane. Uhvatilo ga nešto i on mene pita, kaže, kako se zuni suplementi, tako ja mu kažem, poslaću ti to, tati sam ti tome poslao. Kaže, ovo me žestoko, kaže, nešto uhvatilo, nije samo, kaže, pad imunitete, nego i vjerojatno je nešto malo jače. Tako je to vrlo zanimljivo. Mislim, zdravo za gotovo stvari se posmatraju, ali kad se malo više osluškuješ organizam i stvarno istina, evo, ja ne pamtim, nijedne godine ne prođe da makar jednom da se ne zakači gripa ili prehlada ili nešto slično. Ili da te grlo ne grebe. Boga put od toga ništa. Tako da, eto, toliko od mene. Nastavljamo i dalje sa kurom, što bi rekli.